I evo sad malo da uozbiljimo temu. U poslednjih mesec dana bilo je više od 200 dojava o lažnim bombama u školama u Srbiji. Kada se to desi, kada se desi dojava u cilju bezbednosti učenika škole, škole obaveste Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije o pretnji i policijske ekipe izlaze na teren. Dojave su bile lažne, na svu sreću, ali naša bezbednost je poljuljana. Znamo li da se ponašamo u situacijama kada nam je bezbednost potencijalno ugrožena, kao i šta je kultura bezbednosti, govori nam profesor sa Pravnog fakulteta i privredu pravosuđe u Novom Sadu, Darko Marković, koji je moj gost. Dobar dan, profesor, izvolite. Jeste iz Novog Sada? Dobar dan, Sada. Da, iz Novog Sada. O, bravo, svaka čast, izvolite. Dobro nam došli. Pokloni, već. Da, za vas. Jao, pa divno. To je Pravni fakultet za privredu i pravosuđe, gde vi predajete? Više predmeta, ali osnovni je kriminologija sa sudskom psihologijom. Sad postoji nekoliko novih predmeta u novom studijskom programu. Tako da, uglavnom je u sektoru bezbednosti, malo povezano sa krivičnim pravom. Da, dobro, ja nisam dobila indeks, odavno sam dobila indeks, ali upis je u toku, samo to da vas pitam, pa da pređemo na temu. Da, jeste, upis je u toku, za nas sada jako značajan, zato što smo pokrenuli novi studijski program, anketirali smo, bavili se istraživanjem i videli da mlade danas mnogo interesuje sektor bezbednosti, da sektor bezbednosti kako u sistemu nacionalne bezbednosti, tako i u privatnom sektoru nudi raznolika radna mesta. Pogledali smo programe, savremene programe prestižnih fakulteta u inostranstvu i neke stvari smo preuzeli od njih. Tu ima mnogo interesantnih predmeta, kao već sam vam spomenuo, znači sama bezbednostna kultura je vrlo interesantna. Iako taj predmet postoji kod nas već 10 godina na fakultetu, na master studijama, sada će biti na osnovnim i predmeti kao što je fenomenologija i etiologija nasilja, to je sada jako aktualno, kreiranje kulture mira, forenzika. Koliko sam razumela, pojačano interesovanje za studiranje bezbednosti konkretno? Jeste, istraživanja pokazuju, za prošlu godinu znam sasvim sigurno da je 100 studenta ostalo u Novom Sadu, nisu mogli da upišu studije koje imaju veze sa bezbednosti jer nije bilo mesta. Tako da mi smo akreditovali ovaj program sada, pa vidjet ćemo, spojili smo pravo i bezbednost, tako da... Je li imate broj koji primate ove godine? 75. I to sad čak evo do 31. maja, još koliko ima još 2 dana, je akcija da značajan popust 20% pri upisu i na 12 meseci. Ima već interesanata, popunjava se i mi verujemo da neće biti problema sa upisom. Da, hoću da vam kažem da mi se čini da, naravno, pričamo o ovoj poljuljanoj bezbednosti u odnosu na proteklih mesec dana, šta nam se desilo, samo u školama je bilo više od 200 dojava o lažnim bombama, pa je sve to možda i podstaklo neke buduće vaše kolege da razmišljaju o tome da studiraju bezbednost, ali pre svega šta je uopšte kultura bezbednosti? Šta je kultura bezbednosti? Znate, ja ću vam sad odgovoriti, kako inače volim i sa studentima da razgovaram, da se ne držimo nekih strogih definicija, ali na interesantan način. Kultura bezbednosti je u stvari hranjenje dobrog vuka u svakom od nas. U unutrašnjem biću svakog čoveka imate borbu 2 vuka. Možda ste i čuli, to je jedna priča Indijanaca Čiroki. Postoji zao vuk, odnosno vuk koji predstavlja zlo. Sve ono što vezujemo za zlo. Greh, bes, ljutnju, srdžbu, samoživost, egoizam, aroganciju, pohlepnost. I postoji vuk koji predstavlja dobro. Sve one vrline koje vezujemo za dobro. Dobrodušnost, ljubaznost, samilost, saosećajnost, veru i tako. Ko pobeđuje u toj borbi, pobeđuje vuk kojeg više hrani. I šta je onda bezbednostna kultura nego hranjenje dobrog vuka? Znači, razvijanje onih vrednosti koje nas ne dovode u opasnost, nas lično i okolinu u kojoj živimo, ni ljude sa kojima imamo kontakt. Znači, kreiranje ponašanja, odnosno razvijanje ponašanja koje je u duhu pravnih i moralnih normi, koje se ponašanja na načelu da prava i slobode koje imamo su ograničene pravima i slobodama drugih.
ljudi. Evo sad, konkretno imamo ovaj slučaj dojave o lažnim bombama i tako dalje. Umemo li mi da se ponašamo kada nam je malo bezbednost uljuljana? Odnosno, da li bi mogli nešto da sprečimo ili preventivno da podignemo možda neku edukaciju na viši nivo o bezbednostnoj kulturi? Pa, znate kako, uvek može bolje. Sad, kontekst našeg doživljavanja, narušavanja bezbednosti je malo drugačiji ovde u Srbiji nego negde drugde, jer mi imamo iza sebe i građanski rat, naročito mi koji smo u tim godinama života, da smo to i osetili. Sankcije, pretnje, pritisci, mnogo, mnogo toga turbulentnog se kod nas događa. I najnoviji događaj sa tim lažnim dojavama postavljenih bombi mogu možda i na opasan način da se dožive, da su više lako, da olako tome pristupimo i kao, ma dobro, to su lažne dojave, neće tu biti ništa i to je tako, znamo zbog čega je, povezujemo sa politikom, sa ratom u Ukrajini. Dobro, vi ste stručnjak, kako se mi ponašamo? Jel mi to nekako lako prihvatamo ili... Pa ja nemam utisak u kontaktu sa ljudima oko sebe da tu postoji neka panika i kada pratite komentare na društvenim mrežama ne vidite to, ali sasvim sigurno da bezbednosne službe ne gledaju tako na to. Znači, postoji obaveza, mora se svakom problemu pristupiti vrlo ozbiljno, da ne bude kao ona priča o dečaku koji je plašio selo sa vukom, znate, i onda selo na kraju se opustilo, misli da nema toga ništa, a vuk se stvarno pojavio. Znači, to jeste problem za službe bezbednosti, jer dolazi do iscrpljivanja ljudstva, ne postoje takvi resursi, nema države. Sada ste rekli u najavi da preko 200 dojava postavljeni. Pa da, bilo je 97 u jednom danu ovdje u Beogradu, ali u celoj Srbiji bilo oko 200. I sad pazite, eto, u Beogradu 97. Na svaku dojavu bombe mora da izađe kontradiverzioni tim. Ministarstvo unutrašnjih poslova nema toliko kontradiverzionih timova, a mora izaći. Znači, to se razvlači. Pritom, moraju se angažovati policajci na obezbeđenju lica mesta dok kontradiverzioni tim ne izađe i završi posao. Znači, morate da povučete patrole sa izvršenja nekih drugih zadataka, time vi onda neke druge opasnosti po bezbednost građana zanemarujete. Da. Prinudno, morate, jednostavno morate. Jasno mi je to. A sa druge strane, građani koji su u tržnom centru ili naši mališani koji su u školama, u tom trenutku kada im jave da je u pitanju dojava o bombi, ne znaju da li je lažna dojava, ali pretpostavljam da panika nikako ne pomaže. Da, naravno, naravno. Kako se ponašati u tim trenucima kada ste tu na lokaciji gde je bezbednost eventualno ugrožena? Pa, i da li paničiti? Da, naravno da nikad nije dobro paničiti. Da. Ali to je stvar ličnog senzibiliteta. I kako prirodno. Podože, prirodno jeste, da. Ljudi moraju da osveste opasnost, jel, da je urazume. Tome pomaže i edukacija, da prethodno imaju neka znanja o tome i koji su tu postupci, procedure, da se ne oslanjaju mnogo na to što vide u filmovima. Znate, ja sam bio na nekoj specijalizaciji Međunarodnog krivičnog akademija gde su predavači iz FBI-a, ATF-a i tako jakih agencija i oni sami nama su tada govorili, to što vi gledate u našim filmovima, mi pola toga nemamo. To je filmska... To ne postoji. To ne postoji, mi bi voleli da imamo te mogućnosti. Tako da i što se tiče onih zastrašujućih nekih efekata i posljedica koje mogu nastati, koje vidu u filmu, ne treba na takav način razmišljati. Ključno je da nema panike, ključna stvar je da se veruje službama koje se bave time, i da se poštuju njihove instrukcije i naređenja. Bez obzira šta mi u tom momentu osjećamo, evo sad sam gledao videoklip u Teksasu, ovo što je bilo, što je dečak, momak u školi pobio decu, gde su pustili klip kako policija okolo napravila je prsten bezbednosti i ne pušta roditelje da uđu u školu. I sad oni to, onaj koji je postavio klip, to prezentuje kao represiju policije da ne radi svoj posao i tako dalje. U stvari nije tako. Znači, zamislite kad bi svi nagrunuli koliko bi tu tek bilo žrtava panika, mora se znati red, a organi bezbednosti rade po određenim procedurama i mora im se verovati. Dobro, kako vi, profesore, kao stručno lice gledate na sve ovo? Jesmo li bezbedni u ovom nebezbednom vremenu?
Pa, bezbednost je širok pojam, znate, bezbednost je ono kad konstruktor peva, moram biti zdrava. Da, znam, jeste se vi uplašili od ovih silnih dojava? Ne, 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 pa ja mislim, moja priroda posla je takva bila, ja sam radio u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da nema tog straha, ali određena doza neke zabrinutosti da bi možda u nekom momentu nešto zaista moglo i da se dogodi, postoji. Postoji, to je, naravno. Naravno, pa... I koliko ta nebezbednost utiče na to naše mentalno zdravlje i zdravlje pojedinca i uopšte društva? Pa svaka situacija koja nas dovodi, koja je nebezbedna, da tako kažem, izaziva određenu dozu brige. A briga je prvi uzrok stresa. Znači, na listi uzroka briga je prvi uzrok stresa. Stres je prirodno stanje, znate, to je evolutivni bezbednostni mehanizam, sistem zaštite. Da. On nas tera da budemo oprezni, da pametno pristupimo, da razmotrimo potencijalne opasnosti. Međutim, problem nastaje ako je stres velikog intenziteta i ako duže traje. Prolongiranje testa, prolongiranje stresa postaje konstanta života i preraste u hronični stres. A najnovije istraživanja kažu da hronični stres dolazi do promjena u funkcionisanju mozga, izazivajući anksioznost, depresiju, psihička, mentalna oboljenja. Tako da sasvim sigurno ovo... Pa nama je jedna edukacija neophodna, očito. Ako možemo tako da zaključimo, edukacija u vidu nekih seminara, kurseva, kongresa, razmene iskustava po pitanju kulture bezbednosti. Slažete se sa mnom? Da, naravno, naravno. Vidite, u vreme interneta mnogi sadržaji su, pa i seminari, kursevi su dostupni na svima, širokim masama. Međutim, tu postoji nekoliko problema da bi se ti sadržaji koristili. Jedan je problem neizbežne nesposobnosti apstrakcije, da se odvoji bitno od nebitnog u dostupnom sadržaju. Drugo je naša lenjost i razmišljanje da nam to nije potrebno. Da. Zbog toga mislim da bi podigli nivo bezbednostne kulture na viši nivo društva, to je svakako potrebno, mislim da bi tu država morala da preduzme neke korake i da uvede obaveznost takve edukacije. Naš predlog je kolege profesora Željka Bjelajca, koji je i inicijator uvođenja ovog predmeta na naš fakultet, jeste upravo to da se takav predmet tog tipa uvede u osnovno i srednjoškolsko obrazovanje. I da se na taj način građani pripremaju da prepoznaju neke situacije koje mogu biti nebezbedne i da na pravilan način reaguju. Da. Dobro, mogli bismo dosta da pričamo o tome, ali morat ćemo da se edukujemo. Tu se slažem sa vama definitivno. I zameni ste urednika časopisa Kultura Polisa. Pa da vas iskoristim priliku za kraj da vas pitam koliko je interesovanje za časopis, s obzirom da vidim da je i na engleskom i na srpskom naravno, i da li su ljudi upoznati sa sadržajem? Pa Kultura Polisa je interdisciplinarni časopis u kojem se objavljuju naučni rukopisi u društveno-humanističkom naučnom polju. Postoji taj časopis već 19 godina u naučnoj zajednici Srbije i prepoznat je, već duži niz godina je kategorisan kao vrhunski časopis nacionalnog značaja, ali mi imamo više ciljeve. Naša vizija je da budemo nacionalno i međunarodno prepoznatljivi, neko merilo kvaliteta rukopisa objavljenih u tom društveno-humanističkom polju, naučnom. A što se tiče objavljivanja na engleskom, znate kako, možete ostati u svom dvorištu i vi ste tu, jel? Ako želite da i proširite svoja znanja, znači da dovedete naučnike sa drugog govornog područja bliže vama, onda je dobra stvar omogućiti njima da objavljuju radove kod vas, pa to je svakako na engleskom, koji je danas prihvaćen kao univerzalni jezik. A s druge strane i naši autori dobijaju priliku da sebe pozicioniraju u međunarodnoj naučnoj zajednici, znači da objave svoje radove, jer nije jednostavno u društveno-humanističkim naukama nije jednostavno plasirati radove naših naučnih istraživača ovde iz Srbije, zato što mnoge tematike imaju neku političku pozadinu, a znamo kako to ide. Ništa, pozdravite nam kolege u Kulturi Polisa.
I možemo sarađivati na drugu temu i non-stop. Hvala vam mnogo. A što se tiče bezbednosti, ja sam najbezbednija u kuhinji, da vam kažem. To će da vas malo nasmejem za kraj, a hvala vam mnogo na svemu ovome što ste podelili sa nama.